Išta bi drugo rekao nego, pozdrav ljudi iz Švegera ovdje, odmah, sad vi, like, share, subscribe. Komentar, obavezano. Dotjerao sam Moonbine ovdje, Moonbine, da ga prodam. Znači, moj isto patriot, naravno, znate iz prošlih klipova, mijenjat ćemo ga. Idemo, zajedno cijenu, ne znam koju ćemo cijenu staviti. Evo, ovdje je došao već da kupi, on čeka sad tu da ja postavim oglas, begi, i da kupim. Napiši oglas, vozilo, za kog slota želim da prodam, sa 11. Za koju cijenu? Znači cijena je najmanja 10.000, za koju imam u njeve da prodam, pa ćemo staviti 10.000. Ne može. Znači registrovan je, ima tune, znači Novajlije koji gledaju ovaj klip, ne kodu ne kupe, Moonbine. Mislio sam ga pokloniti nekome, ali ono, nije to sad neko vozilo za poklanjanje. Ako da, dobro će doći ono neko prvi put koji je vozilo neko koji je level 2, 10.000, odmah kupi ga, vidite, full tune. E. Au. Kojim sam zaključao vozilo? Zašto? Došao sam, nisam ga bio zaključao. Gdje idemo, šta idemo? Znači, idemo ofarbati Patriota. I da, kao što naslov klipa kaže, Schwager se prodao. Logično da sam se prodao, druže, ja se ne prodajem za mali pare. Sad svaki drugi YouTuber stavlja naslov, ovaj se prodao, onaj se prodao. Ne. Ja se prodajem za malo veće pare, ja se prodajem za 20-30 maraka, ja se prodao za 100.000, milion, kako kad? Druže, sponzorstvo su najvažnije, znači, podržite sve YouTubere koji se prodaju. Kad izgleda ona reklama na YouTube, obavezno kliknite na nju. Nemojte biti, pa šta ovaj reklamira, šta on, nek reklamira, ako ja sad kažem vama, svi klikte na link u opisu, ono neću stavljati nikakav link, može stavljati na bot. Znači, hoću svi da kliknete, nema veze sad šta to, prodao se, pa logično, prodao se, zaradi para nešto, neće on zaraditi od vaših pregleda, na Balkanu nema zarade. Bojat ćemo, Groove Street boja, a? 86. Možda Groove Street, nije loš. Ajde, ostavit ćemo ovako, Groove Street boja, nek bude par dana pa ćemo promijeniti. Znači, Schwager se prodao, logično. To je tema klipa kao što je vidio na naslovu. I prodavat će se. Tu nego šta? Znači, snimam klipo, ovaj video je promovisan. I begi. Nije promovisan, šalim se. Ovaj video promovišem ja, ja ga reklamiram. Mi je promovisan, no sponzorisan. I promovisan, i sponzorisan, i sve živo. Dakle, ovaj video klip sponzoriše Jack Schwager. On je priložio milion da se snimi ovaj klip. I tako. Od sad počinjem begi tako. Svi sponzor nek se jave meni na Facebook, mogu naći dole u opisu. Da i ja zaradim milijone. Stavim se ovako. Prije svega da vam kažem, znači u buduće ću praktikovati da poklanjam što šta. Tako da, svi vi koji hoćete da vam poklonim nešto, ostavite subscribe, like, share, da živite. Ovoga puta sam odlučio, nisam ništa sad posebno da poklonim za prvi put, zato što poklanjam stvari koje mi više ne trebaju. Više mi ne trebaju, ne zato što ne valjaju, nego zato što hoću nešto drugo, drugačije. Kupio sam jednu kuću, dosta vas nije ni vidjelo tu kuću, nisam je pokazio u klipovima, ne zna gdje je moja kuća, ali ovoga puta, znači lokacija je tu blizu, sporedne pumpe, vas sporedna pumpa ne interesuje. Znači, ova ovdje kuća. Vidite, imate tu parking za 1, 2 vozila, 3, možda i više. Imate znak stop koji vam tu neće smetati kad god prođete, skucate se u njega. U stvari možda može i više je vozila ovdje, može nazad 2, 3. Možda može 6, ali 11 ne može. 11 je malo puno, ja tenka parkiram tu iza i gotovo, gdje ješ dampera, dampera moram tamo na lednu, ovo ono. Znači, ovako, za učestvovanje u ovoj nagradnoj igri, ova kuća. Ovoga puta. I to ću ono, praktiko još uvijek na kraju klipa kažem, ovaj, ko je dobio ili nešto tako.
ili na početku, ili ne znam, znači u sljedećem klipu neću, a sad ono praviti posebno klip za svaki klip, e, Šveger poklanja energije, pa novi klip, Šveger poklanja ovo, novi klip, ne. Znači, ovo je naziv klipa Šveger se prodao. I sve youtubere koji se prodaju, obavezno podržite, obavezno im se subscribeujte na njihov kanal, kad vidite da on nešto sponzoriše. Tako će vas vaši youtuberi još više voliti, ja isto vas volim puno kad vi men kliknete na moje reklame. Ono kad ja zaradim 0,01, uf joj, ja rastem. Evo vidite, nije kuća sad nešto savršena, ali poklonu se u oči ne gleda. Ne kaže se tako, ali ne vezi. Ovo smeće pokut, ovo je dvorić, nemoj da bude smeće, alo, smećari, gdje ste, šta ste? Ovoga puta poklanjam kuću, znači potrebno je samo da u komentar napišete hoću kuću, ne, nagradna igra pa svoje ime. Znači samo napišete ja Jack Schwager, napišem i to je to. Znači u komentaru ovoga klipa ovdje napišete svoje ime, poželjno bilo da šerujete klip, da lajkujete, da sve to, ali neću provjeravati. Znači bitno je samo da postavite svoje ime. Da postavite svoje ime u komentar. I to je bilo to, znači, i onda učestvujete nagradnu igri. Ja ću zlati svaku, ne znam, možda ne u sljedećem klipu, ali ono mi je tamo, ono ne znam nijak se vas nakupi tu, neću da ono sad bude dva čovjeka se prijavi, jedan te dvojice mora dobiti, a možda čak isti čovjek. Tako da... Ne, promijenit ću boje, ne sjećam se ovo. Stavit ćemo... broj 25. Ne sviđam se nabavljam nešto, ne znam zašto, ovom se ne sviđa. Nijem lijepa na zelona. Tako da, planirao sam nekim sljedećim klipova pljačkati banku, tako možete očekivati i pljačke i moram mijenjati skin, uzeti drugi vid, sad imam CJ-u. Ako vam se svidio klip, ostavite šta? Like, ne i ako vam se nije svidio, ostavite like, share, subscribe. Sljedećih druženja, pozdrav od Švagera.